sada strošim sve pare sa svoje kartice. Da postanem najveći tsunami. Krećem kao mali i ne smijem da završim video dok ne postanem najveći. I evo me, upoznajte najmanje tsunamija na svetu. Ako se pitate kako mogu da postanem najveći, cilj je da jedem ostale igrače. Kao što vidite, oko mene se nalaze ogromni, kao što i Tony Link tamo ima 500 svoju veličinu. A moja veličina je tek 1. Kako tsunami raste? Naravno, tako što uništava stvari u gradu. Tako da ja ako pojedem ovu kutiju, oh my god, ne mogu. Ja mogu da jedem samo ono što je manje od 1. Kao što je recimo ovo. Njam, njam, njam. To je neki žbun koji ja mogu da pojedem i onda mi se poveća veličina za 1. Sad mogu već da jedem nešto više, a to je ova trava i sad imamo 4. Stolice su kao što vidite 5 i njih ne mogu da pojedem. Jer sam još uvek mali, ali moram da se pazim jer pogledajte, oko mene su džinovski i ogromni. Ne, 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 ne. Ne. Krenuo je da me juri već. U pomoć. Dobro. Ovo je ovdje džinovski, može da me pojede svake sekunde. Ne. Tek sam počeo. Molim te, ostavi me. Sada mogu konačno da jedem ove stolice ovdje i došli smo do veličine 20. Ok, ljudi. Desno vidite listu najvećih tsunamija. I trenutno najveći ima 1000 skor. Moram da krenem da jedem drveće da bi što pre došao do 1000. Jau, mislim da mi juri 500. Oh my god, molim te. Gospodine, ja sam samo Dexrock i nemoj da me pojedeš. Ok. Oh my god. Ovo lik ima 100, može da me pojede svake sekunde. Beži. Ne, juri me. U pomoći. Pokušat ću ja njega da pojedem. Zato što kao što vidite on ima 140 i ja sad mogu da pojedem kuću. Pojeo me je. Ne. Zato sam spremio karticu punu para i vreme je da platim da postanem najveći. Vratili smo se nazad, ali sad su me pojeli, tako da moram da krenem ponovo. Ljudi, ovog puta ne. Ovog puta imam taktiku. Da li mogu da se sakrijem? Okej, ljudi, pogledajte, sakrio sam se u ovoj ovdje zgradi. Niko ne zna da sam ovdje. Ovi ostali mogu da znaju samo ako pokušaju da pojedu zgradu. Ne. Ali ovi neće proći ovdje. Super. Sada mi vi možete pomoći. Ako sada svi izuništavate like, dobit ću starter pack koji će mi pomoći da brže porastem. Tako da brzo ga sad uništite. Alo, ladno je radilo. Pogledajte, sad imam 100 gemova, što znači da mogu da kupim duplu veličinu. Pogledajte, sad duplo rastem. Šta god pojedem, neću rasti onoliko koliko piše, nego duplo. Pazi ovo. Okej, ljudi, sad ću postati najveći. Bukvalno ću biti najveći trenutno. Samo sačekajte sekund, uzet ću ovo sve iz vode što ima. Sada sam već došao do 20, 30 i poješću sve sa plaže. Moram samo da pazim gde su ostali, jer kao što vidite, najviši lik ima 8000 veličinu. Tako da moram da se jako fokusiram, jer ne sam da dozvolim da me sad ubije, ljudi. Vi ste ostavili like i sad sam dobio duplu veličinu, tako da idemo sve živo da jedemo auto, sve. Možemo čekati da pojedemo. Oh my god, zapravo ne mogu da pojedemo onog lika. Kao što vidite, on ima 150, a ja imam 200. Okej, možemo. Ja mislim da mogu sad da ga pojurim. Ljudi, mislim da je vreme da ga napadnem. I njam. Ne, pobeći će mi. U pomoć. Moram da ga uhvatim nekako. Ima 300. Ne, to je to. Pojeo sam ga. Oh my god, ljudi, pojeo sam prvu osobu. I kao što vidite, sad sam visok 347. Da li mogu da pojedem? Ne mogu, brodići previše velik za mene. Ovo je sve previše veliko. Ne. Oh my god, pored mene prošao najviše lik od 12.000. Ne sme da me pojede sad, ljudi. Znači, sad sam se jako potrudio da budem što veći i moram sada da se fokusiram. Okej, sad već postaje jako opasno. Naša veličina je sada 400. I kao što vidite, sve što pojedem će mi dati duplu veličinu, ali dosta ljudi oko mene je 1000, dosta ljudi ima više od mene. Evo, ovaj lik ispred ima 500, tako da moram da se pazim. Ljudi, stvarno moram da se pazim jako. Svi oko mene imaju 1000, 1200. Ne. U pomoć. Svi pokušavaju da me ubiju. Okej, imam plan. Kao što vidite gore, imam još uvek 100 gemova i ne znam zašto se nije potrošilo. Ali ovdje je lik od 300, njega ćemo sad da pojedemo. Njam. Oh my god, zapravo previše mi je brz. Lik ima 29.000 i on je trenutno najveći. Moram da smislim plan, ljudi. E, pojeo sam upravo ovu starčicu, to me je sad dosta povećalo. Imam 1600, a ova devojka ispred ima 1500, tako da mislim da nju mogu da pojedem lagano. Mogu i ovog lika od 500. Ajde. Nećeš mi pomoći. Nećeš. Ljudi, sad ćemo da ga stignemo. Gotov je. Ima 400 i gotov je, ljudi, uništili smo još jednog lika. To mi reci, sad imam 1700 veličinu. Okej, sad postaje već prilično veliki. Treći sam na listi, pogledajte. Dexrock je trenutno treći na listi najvećih. Drugi! Oh my god. Ali prije toga, veliki pozdrav za Matijasa i za Dijana. Jer je stigao novi vatreni duks, koji vi sad možete poručiti na Rockfam shopu. Tako da požurite i uzmite ga dok još možete. A čim vam stigne, pošaljite mi vaše slike kao njih dvojica. Da i vas pozdravim u klipu. Ako ste živjeli ispod kamena i ne znate, ovako izgleda novi vatreni duks. Bukvalno je ceo u vatri i gori koliko je dobar. Najbolji duks koji smo do sad imali, tako da brzo trepite na deskrat.com kroz shop i uzmite ga. Ne zaboravite da ostavite subscribe, da ne propustite kad stavim vašu sliku u sljedećem videu. Ljudi, trenutno sam drugi. Ostao je samo još jedan lik iznad mene i pogledajte, on je u centru, vidimo ga svi koliki je. Ne, nećeš me napasti, on sad vjerovatno mene juri, zato što zna da sam najveći, tako da moram da pobegnem. Ne, mislim da on mene juri, sad pokušava da me pojede jer zna da sam jedini veći pored njega. Moram da nekako izbjegnem. Ubio sam još jednog lika. Ne, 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 ne
Mene juri, ne ljudi u pomoć. Mislim da ćemo sad imati jako veliki problem. Znači kao što vidite, juri me najveći talas i ne mogu da pobegnem nikako zato što on i brži i veći od mene. Polako, polako, moram sve živo da pojedem što je ispred mene. Znači sve ovo što vidite ovdje će biti moje, pa ćemo čak i ovog malog da uništimo, to je to, gotov je. Okej, veliki je prestao da me juri, to je bitno. Koliko recimo košta da pojedete ovu veliku zgradu? Ha, jako puno. Ovog ćemo sad uništimo, to je to, još jedan je uništen i sad moram već da kupim neke stvari. Znači, prvo ću da pojedem ove male, recimo ovog njam njam njam. Ej, gdje si pošao? Oh, pa je od 50.000 ovdje, bolje da ja pobegnem od njega. Sad sam došao do 2400 i ovaj džinovski me juri. Da li sad recimo mogu da pojedem ovu zgradu? Ne mogu još uvek, oh my god, vidim li kako ima 1000, ako uspijem njega da pojedem ljudi, sve će biti rešeno. Gotov je! To mi reci! Sad imamo 3000 veličinu, ovaj lik najveći ima 69, tako da moram nešto da smislim. Prvo ćemo da pojedemo ovog od 900, bam, sad imamo 4200 ljudi, sad postajem ogroman, 5000, oh my god, sad stvarno postajem najveći. Kao što vidite, on ima 70.000, da li ću uspjeti njega da pojedem, ne znam, ali sad jedem iz zgrade, 7000, ajde uništim ovu Miju. Mija, gde si pošla? Njam, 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 7000 će da te uništi upravo. To je to, uništili smo i Miju, ljudi. Ali najveći problem je što trenutno najveći lik ima 70.000. Tako da ja pod hito moram da smislim plan. Ljudi, moram da nastavim da trošim svoje pare. Ali treba da sačekam zato što kao što vidite, iza mene je 85.000. I on sad jede velike zgrade. To nikako nije dobro. Ne! Juri me! Ljudi, u pomoć, u pomoć, u pomoć, u pomoć, u pomoć. Trenutno me juri najveći lik u igrici. Ja sad trenutno jedem zgrade, što je jako dobra stvar, a on pokušava mene da uništi jer zna da sam jedini koji može da ga pojede. Vrlo uskoro. Stavite malo ljudi, znači sad moram da se fokusiram. Prvo ću da pojedem što više ovih zgrada, da li mogu ovo od 17.000, ne mogu. Jel'o to? Neko ga je ubio! Ljudi, ja sam sada najveći u igrici. Okej, stanite malo, sad moram da se fokusiram. Jer svake sekunde neko mene može da pojede. Ali smo došli do prvog mesta. Yes! Moj cilj je da dođem do veličine 1.000.000. Kao što vidite, ja sam još uvek mali talas naspram celog grada. Još uvek ne mogu da pojedem ovu ovdje zgradu. Mogu! Oh my god, ti mene zezaš. Jel mogu ovu? Okej, tu ne mogu. Pobedit ću tek kada uspijem da pojedem najveće zgrade u igri i tek tada smijem da završim video. Ovaj je uništen i mislim da je najveća zgrada ova iza mene. Šta su ovi pomislili? Gle, oni misle da su veliki. Pojeli smo još jednog drugog. Idemo sad onog od 1400 jer je on je trenutno najveći. Kao što vidite, on je drugi na listi. Tako da vreme je da i njega pojedemo. 1400, gotov si. Ne, nije gotov. Gledaj kako mi juri. Gotov si. Ne, zašto je tako dobro u bežanju, ljudi? Pogledajte, ovo ne mogu da ga uhvatim nikako. Da li će uspjeti, ljudi? To je sad dobro pitanje. Ajde, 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 još malo mi fali. Još malo mi fali. Yes, uništili smo 1600 lika, ljudi. Sad niko ne može ni da mi priđe. Pogledajte koliko sam veliki. Jedem trenutno sve zgrade kao da su ništa. Ali ovo još uvijek ne mogu. Pitam se koliko 15.000 treba za... Ne, 150.000 za nju treba. Uskoro ćemo nju da pojedemo, ljudi, moramo da budemo najveći. Sad imamo 106.000, ako želimo najveću zgradu da pojedemo, trebamo 150. Vreme je da opet iskoristimo karticu i da platimo puta 2 veličinu. Šta god da pojedemo, ljudi, sad plaćam 80 robaksa za ovo. Bam, plaćeno je. Šta god pojedem, imaću duplu veličinu, da ste spremni. Gledajte sad ovako, zgradu ako pojedem, 110, 113, oh my god, 114. Znači sve što se pojede, jedemo ga duplo, ljudi, ja ne mogu da vjerujem. Čak i ovu veliku zgradu, 140. What? Pa ljudi, ovo će biti nevjerovatno. Sad smo uzeli 290.000, 300.000, oh my god, ja ću doći do 1.000.000, što mi je cilj. Niko neće smeti da me pipne, ljudi, svi će biti gotovi trenutno. Bam, pojeli smo i ovu zgradu, oh my god, šta se dešava? Pogledajte ljudi, ja imam 400.000, a druga osoba iznad mene ima 200. Kako je lepo kad platiš. Uskoro dolazimo do 1.000.000, oh my god, 417.000, ljudi. Pogledajte koliki sam, sećate se koliki sam bio kada sam počeo, a pogledajte sad, bukvalno pojedem svaku zgradu koja se stvori. Ej, stani malo, jedino što do sad nisam pojeo je onaj svetionik. Gde? Evo ga. Njega do sad nisam pojeo, tako da idemo da vidimo da li je lako njega pojesti ili ne. I... A, njega ne mogu da pojedem, zato što se tu stvorite kad uđete, sad sam tek skontao. Svi ostali igrači su tako mali da ih ni ne vidim. Pogledajte, recimo, ovo ima 200, ali sad će biti pojeden. Gotovi ste svi. Ja ne mogu da verujem. Vidi, ovo je od 1000 koji pokušava da pobegne. Da li će uspjeti ili ne? Neće, naravno, gotov je. Ljudi, jako mi je malo ostalo do 1.000.000. Kao što vidite, imam skoro 700.000, 700.000. I sad imamo 740. Ja ću tići za 1.000.000 brzo. Osjeća se kao da opet prelazim 1.000.000 subscribera. Ali vi mi sada pomozite, jer mi je sada najveći cilj da pređem 3.000.000 subscribera. Tako da svi ostavite subscribe, ljudi, da budemo najveći talas i na YouTube-u. Fali mi još jako malo do 1.000.000. Još dve zgrade i gotovo, ljudi, 830, to je to. Uskoro prelazimo 1.000.000 i ovo će biti prvi izazov koji će uspjeti u videu, 900.000. Fali mi još tako malo, nisam nikad mislio da će uspjeti ovo. Ovo je gotov, 914, još malo. Zgrade najviše daju kada pojedete, tako da idemo ovu zgradu, 940. Fali mi tako malo do 1.000.000, ljudi. Vrijeme je da uništimo sve ove zgradice ovdje i valjda će onda doći, ne još, 950 i 991, ljudi, to je to. Znači, ja ne mogu da verujem. A kad pređe 1.000.000, uradit ću nešto ludo. 1.000.000! Yes!
Uspeli smo. Pogledajte kolika sam talaščina postao. Ovo je neverovatno. A sada sam pustio da se desi nešto ludo. Nećete verovati. Za 3 sekunde će se desiti nešto najluđe. 3, 2, 1, 0. Ljudi, spremite se da svi umru. Jer sam pustio džinovsku raketu. Tako da sam bukvalno ubio sad sve oko mene. Pogledajte, ubedljivo sam najveći. Druga osoba ima 3 veličinu. Kliknite gore na sledeći video. I ne zaboravite novi duksi sada na shopu.